Malo pre ste rekli, ali ajde da vas pitam. S obzirom da ste u toku i da brinete o tome, pomenite mi šta se konkretno događa sa ovim selima odavde pa dalje. A ovako, ova godina je planirano kroz nekategorisane puteve da se radi i prema Pasjaču kilometar i 200 do kilometar i po da se nasipa, s time što smo dogovorili sa zamenikom gradonačelnika da se ovaj deo ovde koji je izlaz iz sela Rasnice ili Mržnjak, kako ga zovu Pasjačani, da se taj deo nasipa zaglinjenim materijalom, a da se predvidi asfaltiranje tog dela možda iz jedne ili iz dve faze u narednoj godini. To je vojska asfaltirala još 80. godina. To je davno asfaltirano, ali mi ćemo da uradimo, znači, nasip jedno kilometar i po prema, znači sve udarne rupe će biti popunjene tako da će meštanima koji idu u selo Pasjač i koji žive u selu Pasjač i koji dolaze sa svih strana u selu Pasjač, pošto imamo Beograđane koji tamo dolaze, biti olakšan odlazak do sela. Juče sam bio na Visočkom putu, vi ste tamo bili također, čuo sam, recite mi, kontaktirali ste, rekli ste mi malo pre koridore, šta ćemo? Pa ovako, bili smo i prošli put kad je bila kiša i juče smo bili, tu ima problema oko asfalta koji je najverovatnije loše odrađen. Nadzor je stavio primetku izvođačima radova, a jutro sam dobio mail gde me koridori obaveštavaju da će ovih dana da krene skidanje tog dela asfalta u tom delu gde je došlo do problema, do pucanja asfalta i da se radi novi asfalt na tom delu. Tako da će najverovatnije u najkraćem roku biti saniran taj deo.